U okviru višegodišnjeg ciklusa manifestacije Austrijski poslovni krug, Trgovinsko odeljenje ambasade Austrije i Privredna komora Srbije organizovali su panel diskusiju na temu prednosti članstva u Evropskoj uniji za srpsku privredu. Cilj održavanja Austrijskog poslovnog kruga bilo je okupljanje predstavnika Austrijske poslovne zajednice i njihovih partnera u Srbiji radi razmene informacije i iskustva. Najmanje 120 austrijskih privrednika imali su priliku da tokom same diskusije predstave svoje iskustva i pruže korisne savete iz perspektive dvodecenijskog članstva Austrije u Evropskoj uniji. Ovaj panel sam po sebi i po svom nazivu, dakle, govori o prednostima evropskih integracija, pre svega za one koji žele da investiraju u Srbiji. To zapravo znači da, što je naravno za nas kao državu i na kraju krajeva i za naše građane, ako već pričamo i o tome šta je konkretan benefit za građane, nema novih radnih mesta i nema rasta privrede bez novih investicija, posebno novih stranih direktnih investicija. Naravno da je jedan stabilan pravni okvir, jedan, dakle, predvidiv investicioni ambijent sa jasnim procedurama i pravilima, sa, dakle, prosto onim što jesu evropski standardi poslovanja, na kraju krajeva, koji bi bio implementiran i koji će biti implementiran kroz proces evropskih integracija i napredovanja Srbije u tom procesu, će svakako omogućiti i jednu atraktivniju i na kraju krajeva, ajde da kažemo, i poželjniju, dakle, atmosferu i ambijent za privlačenje direktnih stranih investicija. Austrija je zaista značajan promoter proširenja Evropske unije, posebno na zemlje Zapadnog Balkana, a ja bih rekla i posebno što se tiče Srbije, dakle, imamo izvanredne bilateralne odnose koji prate odlični ekonomski i privredni odnosi, investicije iz Austrije, svi znamo koliko su prisutne u Srbiji, tako da svakako i za nas važno da čujemo šta ljudi koji su investirali, šta kompanije koje su investirali u Srbiji vide kao problem, gde vide ono što može da se popravi, a na kraju krajeva i da čuju gde je Srbija u procesu evropskih integracija. Austrija pre 20 godina je bila uvozno orijentisana privreda. Danas, dakle, Austrija posle ulaska u Evropsku uniju, danas Austrija na svakih 10 eura zarađenih u svom GDP-u, 6 eura je iz izvoza. Svaki euro koja Privredna komora Austrije uloži u promociju sopstvene privrede u inostranstvu zaradi 55, ne komora nego privreda, dakle, Austrije. Znači, dovoljno je da govorimo o iskustvima iz Austrije pa da vidimo koje su to prednosti i koje su to uspjesi. You have to consider it 20... Možete da zamislite kako je to bilo pre 20 godina, nismo imali ni interneta, ni nekih specijalnih pogodnosti, ni kompjutera, međutim, Privredna komora Austrije je bila snažno posvećena evropskim integracijama i tu je postojala i politička volja i konsensus i dogovor koji je napravljen 1994. godine, kada je Privredna komora Austrije počela aktivno da učestvuje u pripremama i pregovorima za članstvo u Evropskoj uniji. Prisustvovali smo svim ministarskim sastancima i aktivno učestvovali u svim pripremama. U suštini danas je vrlo slična situacija kao i kod vas i mi smo jedna mala zemlja, odnosno tad je bila ista situacija kao i kod vas danas, mi smo mala zemlja i mi smo bili snažno posvećeni evropskim integracijama, pre svega zato što smo jedna izvozno orijentisana zemlja i 70% našeg izvoza odlazilo je i tada u Evropsku uniju i to je za nas praktično bilo pitanje opstanka privrede, naše članstvo u Evropskoj uniji. Privredna komora Srbije je zaista veoma spremna, ona ima odličan tim eksperata koji radi na integracijama u Evropskoj uniji, mi se kontinuirano sa njima sastajemo na mesečnoj osnovi, imamo jako dugu i dobru saradnju, ovo je još jedna prilika da sarađujemo i da nastavljamo tu našu saradnju. Mi takođe imamo eksperte za razne oblasti, za pravnu oblast i sve ostale. Zajedno sarađujemo naša komora i komorski sistem Srbije i ja sam apsolutno sigurna da je komorski sistem Srbije spreman za ovaj zadatak.